Kada već pričam o mnogobrojnim slučajevima svoga prijatelja Sherlocka Holmesa, sasvim je prirodno da ću se više zadržati na njegovim uspjesima nego na neuspjesima. A to ne radim toliko iz obzira prema njegovom ugledu, jer su me upravo energija i okretnost tog čovjeka kada bi se nalazi u teškoćama najviše fascinirale. Već zato što tamo gdje on nije uspeo, obično niko drugi nije uspeo. Pa bi tako ta priča zauvek ostala bez završetka. Međutim, događalo se da je istina isplivala na videlo i onda kada bi on pogrešio. Malo je bilo takvih slučajeva. Jedan od njih je slučaj Musgrave i ovaj koji sada ovdje iznosim. Dobar dan, Watsone. Dobar dan. Izgleda ti mi veoma dobro, Holmes. Ipak je vredilo truda naterati vas u malu šetnju. Da li me neko tražio? Da, umalo da zaboravim. Tražio vas je jedan gospodin. Otišao je? Da, jeste. Bio je vrlo nemiran. Stajao sam pred vratima pa sam mogao da ga čujem. Najzad je izašao u hodnik i upitao me da li ćete uopšte doći. Pošto nisam znao vreme vašeg povratka, predložio sam mu da navrati malo kasnije. Obećao je da će se ubrzo vratiti i kao što vidite, poslušao me. Dobro ste uradili. Uradili ste što ste mogli, da. To mi ipak zvuči pomalo čudno, Watsone. Vapim za nekakvim poslom, a prema nestrpljenju tog čovjeka izgleda da je po sredi nešto veoma važno. A ovo na stolu nije vaša? Ne. Lula, ne, nije, ne. Da. Izgleda da je i on zaboravio, lepa stara lula, stara. Mora da je bio vrlo uzbuđen kada je zaboravio lulu koja očigledno izuzetno vredi, koju on ceni. Otkud znate da je on ceni? Pa vidite, ova lula je dva puta popravljena. Jednom na svom drvenom delu, a drugi put na ćilibarskom delu kamiša. Ne, ne, obe popravke su izvršene, kao što vidite, srebrnim prstenovima, a svaki ga je koštao više od same lule, što znači čovjek sigurno visoko ceni lulu kada više voli da je popravlja nego da za isti novac kupi novu. Da. Pošto vidim da je pažljivo posmatrate, šta još primećujete na luli? Lule su ponekada izvanredno zanimljive. Ni na čemu drugom nisu očigledniji znakovi individualnosti kao na ovom predmetu koji držim. Vlasnik ove lule očigledno je mišićav čovjek, levak, sa izvanredno zdravim zubima, nebrižan u svojim navikama. Oprostite, molim vas. Treba da naravno prvo da kucam. Činjenica je da sam pomalo uzbuđena zbog toga i prilično zaboravam. Sedite. Vidim da ste neispavani, a nespavanje napreže čovjeku živce više nego rad, gospodine Muro. Kako? Pa, otkud vi znate moje ime? Ako želite da sakrijete svoj identitet, predložio bih vam da ne ispisujete svoje ime na postavi šešira ili bar da okrenete njegov gornji deo prema osobi kojoj se obraćate. A sada smijem li vas upitati u čemu vam mogu pomoći? Potreban mi je vaš savjet, gospodine. Želite li da me zaposlite kao savjetodavnog detektiva? Ne, samo to. Želim da čujem vaše mišljenje i vas znam kao razboritog čovjeka. Želim da mi kažete kako da postupim u okolnostima u kojima se nalazim. U redu, da čujem. Stvar je veoma delikatna. Niko ne voli da govori stranom čovjeku o svojim privatnim stvarima, ali ja izgleda moram. Oženjen sam već 3 godine. Za to vreme žena i ja smo se voljeli i živjeli srećno kao retko koji bračni par. A od prošlog ponedeljka vidim
da u njenom životu ima nešto o čemu veoma malo znam. Kao da smo se otuđili. Ali ja ne znam zašto. Da. Budite ljubazni i iznesite mi sve činjenice, gospodine Mugo. Reći ću vam sve što znam o Efinom životu. Ima jedna stvar u koju bih hteo da vas ubedim pre nego što nastavim, gospodine Holmese. Efi me voli. Voli me svim srcem i svom dušom. Ali postoji neka tajna među nama i mi ne možemo nikada da budemo onakvi kao ranije, dogod se ona ne razjasni. Činjenice, gospodine Munro, činjenice. Da. Efi je bila mlada udovica kad se me prvi put sreo. Tada se zvala gospođa Hebron. Otišla je još kao devojka u Ameriku i živjela u gradu Atlanti, gde se udala za tog Hebrona koji je bio advokat sa dobrom praksom. Imali su jedno dete, ali se u gradu pojavila žuta groznica, pa su i muž i dete umrli od te odvratne bolesti. Video sam njegovu smrtovnicu. Zbog toga je omrznula Ameriku, napustila ju je i nastanila se u Pineru u Middlesexu sa tetkom. Muž je, moram priznati, ostavio dobro zbrinutu, imala je kapital od oko 5000 funti. Kada sam je sreo, živjela je u Pineru svega 6 mjeseci. Zaljubili smo se jedno u drugo, pa smo se posle 2 nedelje obreli pred matičarem. Kako smo dobro finansijski stajali, jer sam i ja trgovac hmeljem sa dobrim profitom, kupili smo jednu lepu seosku vilu u Norburiju. Nešto dalje od nas je jedan motel. Levo su još 2 kuće, a sa druge strane poljane je stari letnjikovac. Drugih kuća u blizini nema. Stvarno prekrasno mesto. I još nešto pre nego što nastavim. Kada smo se venčali, žena je svu imovinu prenela na mene u izvesnoj meri i protiv moje volje, jer mi je bilo jasno koliko bi to moglo biti opasno ako bi moji poslovi krenuli nagore. Ponavljam, između nas nije bilo ni senke razdora sve dok se nije pojavila ta prokleta afera. Otprilike pre 5 nedelja Efi je došla kod mene tražeći mi 100 funti. Bio sam iznenađen jer sam mislio da želi nekakvu novu haljinu ili nešto slično. Zašto za Boga? Pa ti si mi rekao da si moj bankar, a bankari, znaš, ne postavljaju pitanja. Ma da, ako stvarno to želiš, dobit ćeš novac, to je sasvim razumljivo. Da. Ali zar nećeš da mi kažeš zašto ti je potreban? Jednoga dana možda, ali sada ne, Jack. Bilo je to prvi put da se među nama isprečila nekakva tajna. Ipak dao sam joj ček i nisam više mislio o tome. Međutim, stvari su se odvijale sve gore i gore. Interesantno. Nastavite, moram nastavite. Kao što sam već pomenuo, blizu naše kuće nalazi se letnjikovac sa veoma lepim drvoredom škotskih jela i starinskim parkom kojim sam često volao da šetam. Poslednje vreme sam sve češće posmatrao tu veoma lepu dvospratnu kuću i razmišljao kako bi mogla postati sasvim zgodno domaće malo ognjište. Tako je bilo i prošlog ponedeljka uveče. Odmah sam uočio po gomili nameštaja i tepiha ispred ulaznih vrata da je letnjikovac iznajmljen. Odjednom spazih da me sa jednog od gornjih prozora neko posmatra. Ne znam šta mi je na tom licu upalo u oči, gospodine Holmese. Sjećam se samo da me od njega uhvatila jeza. Bio sam prilično daleko, pa nisam mogao dobro da razaberem crte tog lica, ali bilo je na njemu nečeg neljudskog i grotesknog. Ubrzo lice je nestalo sa prozora, kao da ga je neko silom povukao u sobu. Nisam čak uspeo da dokučim da li je to bilo lice muškarca ili žene. Ali njegova boja je na mene najviše delovala. To lice je bilo mrtvačke, bledo-žute boje s nečim nepomičnim i ukočenim u sebi, groznim i neprirodnim. Žuto lice.
Uznemireno odlučim da nešto više saznam o tom Letnjikovcu i njegovim čudnim stanarima. Pokucam na vrata. Pojavi se jedna visoka žena, grubog i neuglednog izgleda. Na njeno pitanje šta želim, ponudim se da kao prvi sused pomognem oko useljenja. Bio sam grubo odbijen. Ta žena mi je maltene zalupila vrata pred nosem. Uvređen njenim gestom vratim se kući, odlučim da o tome Efi uopšte ne govorim, jer je onako bila nervozna i napetih živaca, pa nisam želeo da je još više uznemirim. Obično veoma čvrsto spavam, zato su mi u porodici često u šali govorili da me ne mogu ni topovi probuditi, ali te noći, možda pomalo uzbuđen tim na izgled beznačajnim, ali ipak neugodnim događajem, spavao sam mnogo lakšim snom nego obično. U polusnu sam osjećao da se u sobi nešto dešava. Otvorio sam oči i video da se moja žena obukla. Navukla je i kaput i kapu. Bila je veoma bleda, disala je ubrzano. Mislila je da spavam. Tiho se iskrala iz kuće. Izvadio sam sat ispod jastuka, bilo je 3 sata. Šta radi moja žena u 3 sata izjutra na seoskom putu? Sedeo sam oko 20 minuta pokušavajući da pronađem nekako objašnjenje. Ali stvar mi je postajala sve neobičnija i nejasnija. Ubrzo sam čuo korake na stepeništu. Gde si, za Boga, Efi? Zar si budan, Jack? Gde si bila? Evo, ne čudim se što si iznenađen. Imala sam osjećaj da se gušim, pa sam morala da udahnem malo svežeg vazduha, eto. Ne sjećam se da sam ikad u životu doživjela nešto slično. Sigurno bih pala u nesvest da nisam izašla. Stajala sam na vratima nekoliko trenutaka i tako ponovo došla k sebi. Dok mi je pričala, ni jednom nije pogledala u mene. Bilo mi je jasno da ne govori istinu. Bolna srca sam se okrenuo zidu, a misli su mi bile pune otrovnih sumnji. Osjećao sam da se neću smiriti dok sve ne saznam. Sljedećeg jutra trebalo je da idem u grad na posao. Za doručkom sam jedva progovorio koju reč sa Efi. Izašao sam zatim posle neprospavane noći da se prošetam po svežem vazduhu. Dugo sam šetao i prilično daleko odmakao. U povratku put me opet vodio pored Letnjikovca. Zastao sam da bacim pogled na onaj tajanstveni prozor kad su se odjednom otvorila vrata i zamislite, moja žena. Zanemeo sam od iznenađenja, ali moje uzbuđenje je bilo bleda senka njenog. Htela je brzo da se vrati unutra, ali pošto je za to bilo već kasno, ona zastade sa strahom u očima i nasmeja mi se kiselo. O, Jack, upravo sam bila kod naših novih suseda da im pomognem pri useljenju. Znači, ovamo si dolazila i prošle noći. Što hoćeš ti ne da kažeš? Da si dolazila ovamo. Zašto, Efi? Ma nisam nikad bila ovde. Pa kako možeš da me lažeš? Zar sam ja nekad nešto krio od tebe? Ući ću sad u tu kuću i ispitaću stvar do kraja. Nećemo više da se igramo. Preklinjem te, Jack, ne ulazi. Zaklinjem ti se da ću ti jednom reći sve. Veruj mi samo još ovaj put. Ako uđeš, sve će se srušiti. Veruj mi, Jack. U redu. Čuvaj svoju tajnu. Ali u buduće, neću dopustiti da noću izlaziš. Spreman sam da ovaj neugodni događaj zaboravim ako mi obećaš da se to više neće ponoviti. Bila sam sigurna da ćeš mi verovati. Hajdemo kući. Biće kako ti kažeš. Tonuo sam u sve dublje očajanje. Kakve veze ima moja žena sa čudnim stanovnicima Letnjikovca? Bila je to za mene prava, nerazrešiva zagonetka.
Posle toga dva dana sam ostao kod kuće. Činilo mi se da se Efi savjesno pridržava našeg sporazuma. Ali trećeg dana imao sam dovoljno dokaza da je njeno sveno obećanje bilo preslabo. Kada sam se toga dana vraćao iz grada, služavka je sva uplašena i istrčala preda me u hodnik. Upitao sam je gdje je gospođa, a ona mi je odgovorila da je izašla u šetnju. Pošao sam gore u sobu i sasvim slučajno bacio pogled kroz poluotvoreni prozor. Služavka je trčala preko poljane ka Letnjikovcu. Sada mi je bilo mnogo jasnije. Moja žena je ponovo otišla tamo i zamolila služavku da joj javi ako se ja iznenada vratim iz grada. Besan, pojurio sam ka Letnjikovcu i otvorio vrata kuće iza kojih se krila velika tajna koja mi je upropastila život. U predvoru je bilo neobično tiho. U kuhinji i donjoj prostoriji nije bilo ni traga od služavke koja mi je onomad otvorila vrata. Popeo sam se uza stepenice. Našao sam samo dve prazne sobe. U kući, sada je već bilo izvesno, nije bilo ni žive duše. Soba sa prozorom na kojem sam video ono čudno lice bila je udobno nameštena. Na velikom kaminu novo iznenađenje. Fotografija moje žene. Napustio sam Letnjikovac sa takvim teretom na srcu kakav nikada nisam osjetio. U hodniku naše kuće Efi me je zaustavila. Ček, ja žalim što sam prekršila obećanje, ali kada bi znao sve okolnosti, uverena sam da bi me shvatio. Onda mi reci sve. Ne mogu, Jack, ne mogu. Dogod mi ne kažeš kome si dala fotografiju koju sam video u onom Letnjikovcu između nas, ne može biti poverenja. Dogodilo se to juče, gospodine Holmese. Od tada nisam više video svoju ženu, niti išta više znamo o toj čudnoj stvari. Ako vam nešto nisam dovoljno objasnio, molim vas, pitajte me, samo mi tako vam Boga recite šta da radim, jer više ne mogu da podnosim ovu nevolju. Da li se možete zakleti da je lice na prozoru bilo lice muškarca? Svaki put kad sam ga video, bio sam dosta daleko, pa vam ne mogu tačno odgovoriti. A koliko je vremena prošlo od kada vam je žena tražila 100 funti? Otprilike 2 mjeseca. Da li ste vi vidjeli fotografiju njenog muža? Video sam smrtovnicu. Pitao sam vas za fotografiju. Ne, nisam. Da. Recite mi, molim vas, da li ste poznavali nekoga koje je vašu ženu znao iz Atlante? Ne, nisam nikog poznavao iz Atlante. A da li je možda dobijala pisma iz Amerike? Ne, u to sam siguran. Hvala. Htio bih malo da razmislim o svemu ovome. Ako budete imali dokaza da je Letnjikovac ponovo nastanjen, nemojte ulaziti s silom. Pošaljite telegram i moji prijatelji i ja pridružit ćemo vam se u roku od 1 sata. Nadam se da ćemo uspjeti da razjasnimo ovaj slučaj do kraja. Doviđenja, gospodine Munro. I nemojte se uznemiravati dok ne saznate imali za to stvarnih razloga. Bojim se da smo upali u prilično nezgodnu stvar, Watsone. Pa, kako vam se čini? Priča zvuči zaista jezivo. Izgleda da je u pitanju ucena ili se ja grno varam. Ko bi po vama mogao biti ucenjivač? Imam jednu pretpostavku, doduše privremenu, ali bih se iznenadio ako bi se pokazalo da je netačna. Mislim, Watsone, da se u tom Letnjikovcu nalazi prvi muž te žene. A šta vam je dalo povoda da tako mislite? Pa evo kako otprilike zamišljam tu stvar. Efi
je bila udata u Americi. Kod njenog muža se iznenada pojavljuje nekakva gnusna bolest, ona beži od njega. Menja ime i počinje novi život. 3 godine je srećna i spokojna, ali njeno mesto stanovanja otkriva prvi muž. Da, da, da. On i, pretpostavimo, neka bezobzirna žena prete Murovoj ženi da će je otkriti. Efi traži 100 funti u nadi da će ih potkupiti, međutim, oni traže još. Efi čeka da muž zaspi, juri u letnikovac i pokušava da ih ubedi da je ostave na miru. Kada Muro na prepad ulazi u kuću, svi verovatno beže kroz stražnja vrata u vrt. Tako on zatiče praznu kuću. Međutim, iznenadiću se ako je nađe pustu i večeras. Šta vi mislite tome? Pa ne znam ja. To su ipak samo pretpostavke. Tačno, tačno. Sada ćemo popiti čaj za mene. Holmse, kao da mi čitate misli. Evo telegrama. Šta sam vam rekao, Watsone? Letnikovac je ponovo oživeo. Pakujte se. Krećemo za Norbury. Dobro je što ste nas sačekali na stanici, gospodine Munro. Mislim da nikada ne bismo uspjeli da se snađemo u kraju kakav je vaš. Mada vam moram priznati da imate veoma lep i svež vazduh. Dakle, kakve su novosti? I sada su tamo, gospodine Holmse. Video sam svetlo u Letnikovcu. Treba da stvar raščistimo jednom za uvek. Pa, kakav je vaš plan? Ući ću silom u kuću da vidim koga to ima u njoj. Želim da se vas dvojica nađete tu kao svedoci. Da li ste zaista odlučili to uprkos upozorenju vaše žene da je bolje da ne ulazite u tu tajnu? Da? Odlučio sam. U redu, u redu, u redu. Mislim da ste u pravu. Eno, ono što se vidi u daljini je osvetljeno, to je moja kuća. A evo i Letnikovca, pogledajte gore, to je to stvorenje. Da, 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 zaista se nešto pomaklo iza zavese. Ne, zaboga, Jack, ne! Ko je to? Moja žena. Efi, skloni se! Suviše dugo sam ti verovao. Moji prijatelji i ja raščistit ćemo konačno tu stvar. Gospode, to lice... Užas. U uglu, nagnuto nad pisaći sto, sedelo je nešto što je ličilo na devojčicu. Lice koje nam je okrenula imalo je najčudniju bledu žutu boju. A crte su bile potpuno bez izraza. Trenutak kasnije, tajna je bila razjašnjena. Holmes je s osmehom skinuo masku s njenog lica i pred nama se našla jedna mala crnkinja. Crna kao ugljen, čiji su beli zubi sijali od veselosti zbog naših preneraženih lica. Mislim da je bilo dosta igre. Bez uzbuđivanja, gospodo, maska može katkad da uplaši čovjeka. Pa to je dete.
I to crno. Šta ovo treba da znači, Efi? Ja ću ti reći šta znači. Primoravaš me da ti kažem i protiv svoje volje. Sada i onako više nije bitno. Moj muž je umro, ali dete je preživelo. Tvoje dete? Da. Evo, ovaj medaljon nikad nisi otvorio, Jack. To je John Hebron. Kao što vidiš, on je crnac. Bio je veoma plemenit čovek. Nije mu bilo ravnog na svetu. Odrekla sam se svoje rase da bih se udala za njega. I nikada se ni jednog trenutka nisam zbog toga pokajala. Na nesreću, naše jedino dete nalikuje na njegove, a ne na moje pretke, što je čest slučaj u takvim brakovima. Mala Lucy je čak mnogo crnja nego što joj je otac bio. Ali crna ili bela, ona je moja mala devojčica. Ostavila sam je u Americi jer je bila slabog zdravlja, pa bi joj promena klime škodila. Poverila sam je jednoj vernoj Škotkinji koja je bila naša služavka. Neka mi Bog oprosti. Toliko sam te zavoljela, Jack, da nisam imala hrabrosti da ti kažem istinu. Bojala sam se da ću te izgubiti. Međutim, želja da moje dete ponovo bude uz mene bila je zaista velika. Poslala sam dadi 100 funti i dala joj uputstvo za letnjikovac i u svom oprezu išla sam toliko daleko da sam zabranila služavki da dete prilazi prozoru kako neko od suseda ne bi video crnče. I najzad, kad si onomad ušao u kuću, izvela sam dete na zadnji ulaz dok si ti ulazio na prednji. I eto, to je sve. Ostatak znaš i sam. Ugodnije će nam svima troma biti da o ovom popričamo kod kuće. Daj mi ruku. Devojčice. Nisam savršen čovjek, Efi. Ali sam malo bolji nego što si mislila. Čini mi se, Watsone, da ćemo biti korisni u Londonu. Opet mi čitate misli, Holmes. Nego onda ne zaboravim, Watsone, ako vam se nekad učini da postajem suviše samouveren ili da ulažem manje truda u neki slučaj nego što on to zaslužuje, budite ljubazni pa mi šapnite na uvo reči Norbury, žuto lice. I ja ću vam biti beskrajno zahvalan.